I pozdrav YouTuberi, dobrodošli u novu epizodu Clash of Srbiju, s ovama je Vlada Rajni. Šalim se ljudi, dobrodošli u novu epizodu i danas ljudi igramo Clash Royale, kao i uvek, ali dobro, to je neki put i Clash of Clans, ali ako želite Clash of Clans, onda kažete, Vlado snima i Clash of Clans, ali nema veze. Ljudi, ja sam se do malo pre mučio, znači nešto me neće da uđem u tu arenu 9 i nekako sam ušao i mislio sam da mogu da kupim Goblin Gang kartu i kurac, nema je, nema Goblin Gang karte. Znači došlo mi da se ubijem. Nema veze, možda se nešto posreći, možda dobijemo iz free chesta, možda ne znam stvarno, ali stvarno bih želao da dobijem taj Goblin Gang, zato što oni su stvarno ono, cool tako reći. Ne znam šta lupam sad, ali nema veze. Dobili smo znači ništa odavde, i ovde ništa. Okej, okay, super. Šta da vam kažem, ništa od ovih dekova. Ajmo da ga otvorimo. I prva karta je Gold 1589. Sljedeća karta je Prince Epic Card. Idemo, bravo, koju ne koristim inače, ali nema veze. Sljedeća karta Battle Ram. Wow, i nju ne koristim, ali wow. I zadnja karta Minioni. Minioni. I njih ne koristim, ali šalim se, brate, koji cringe ovo bio. Oh shit. Nema veze, i ljudi, Silver Chest. 65 golda, to je ekstra, i muskitara 1, to je to, i mortar. To, bre, to mi kaži. Pš, ajmo jedan ovdje veliki poz za klan, tako reći, pozdrav, ljudi. Nažalost, ništa nismo dobili iz Giant Chest. Znači, stvarno je loša stvar. Ali šta da radite? Šta je tu je, ljudi? Mi bismo mogli da odigramo neki battle, ali sa kojim kartama u stvari? Kažite mi sa kojim kartama. Ovaj Silver Chest ne znam iz koje arene, ali verovatno nije iz arene 9. Ali mi bismo mogli da probamo da odigramo jednu rundu, dobijemo Silver Chest i možda, ali možda dobijemo Goblin Gang. Ako ne dobijemo, šta da radimo, šta je tu je. Juče nismo mogli da kupimo i jebi ga, zajebali smo se. Nismo mogli, šta da radimo, ništa. I, fuck this shit. O, evo, on ima Goblin Gang, pa dobro, pametan čovek, razumete? Samo Vlada Rajnić nema Goblin Gang. Znači, samo Vlada Rajnić. I meni će dode kule i sa leve i desne strane. Dobro, tišle samo s leve strane, ali dobro, i to je isto loše, znači dođem da se pojedem sad. Nema veze. Olele, ovaj mi skinuše pola kule jebote. Ne. Majneru, nemoj! Žalim se, neću i da bacim na ništa za to. Kako sam ja pro u stvari, pogledajte ga. Pogledajte i ovo. Čekaj, idemo sad polako. Znači, bacit ćemo golema iza. Samo da nema neku kartu, sad da mi bacite, se zajebim sve. Jo, super. Draženko. Pa Draženka, stani mamu ti jebem kurvi! Ne, mi ne možemo, ne, nikad nećemo da dobijemo te gobline, Goblin Gang. Zato što smo, ne znam šta da kažem, stvarno ne znam. Znači, to me neće i to ti je vrat. Ništa ljudi, ovo je bila tako reći neka potraga za Goblin Gangom. Međutim, nismo uspjeli.
ali uspećemo u sljedećoj epizodi, obećamo. Obećavam ljudi da ćemo uspjeti u sljedećoj epizodi. Nema veze, to je bilo to što se tiče ovog videa, mi se vidimo u sljedećem i nadam se da vam se svidio. Subscribe, like, share. Pozdrav.